Gospodin Tolić, ulazimo u istoriju. Pre nekoliko minuta su upaljene svetiljke, negde sredinom februara sve ovo počelo da radi. Eto, stigli smo do trenutka koji ste vi govorili. Sada je negde oko 15 do 9 i čestitke. Park deluje predivno, ovo je pirotska lepotica. Pa ne znam da li ulazimo u istoriju, ali sigurno izlazimo iz mraka jer smo dobili rasvetu. Dakle, ovde će u vašem stilu. Dakle, bit će svetlo, lepo. Mislim da su i svetiljke prelepe, da imaju lep izgled, daju lepu atmosferu, lepo su raspoređene, normalno radio se projekat, ljudi su svo to osvetljenje postavili onako kako treba, ima dovoljno svetla, dovoljno intime i ja sam stvarno zadovoljan. Evo, ko je radio ovaj deo svetiljke, da podsjetimo gde ste ih nabavili, koliko da, taj deo košta? To je Minel Schroeder. To je najviši kvalitet, od toga bolje nema. Da, to se radi u Briselu, zato smo malo i stajali, pomenuli smo zbog uvoza, zbog carine. Jedan od najboljih svetskih proizvođača, naši su sve to montirali i na svu sreću sve rade, dakle, pošto su bili tu kablovi pa neki drugi radovi, pa smo se plašili da negdje nešto nije oštećeno, ali evo, ispalo je da svih 28 rade i od večera su u funkciji. I ovog proleća sve u znaku nekih pirotskih pobjeda, ovo je još jedna. Pa eto, neka to bude još jedna, a neke ih ima i dalje i imat će ih, znamo da će ih imati, ali čekat ćemo još neki mesec, dva, bit će još pobjeda. Ovo pa će još malo biti gotovo, a potom, ako da Bog i para ako bude, osvajamo i onaj drugi deo tamo koji je trenutno u mraku. Tako je, to je plan za narednu godinu, a veliki deo radova, jedan projekat, deo projekta ili možda i celi, ne znam tačno, je predati na konkursu za prekogranične saradnje, pa će možda i od tamo doći neka sredstva, tako da naredne godine će se verovatno uraditi možda celi ovaj potez i bit će prelepo.